I dobrodošli ljudi u još jedan klip. Danas ćemo da radimo reakciju na Goldenitovu novu pesmu Zlatnik. Nisam vidio ovu pesmu uopšte, nisam je nigde ni čuo, ne znam ništa o njoj, bukvalno ne znam ni zašto je snimio, niti da li se ljudima sviđa ništa. Kao što vidite, kasnije 5 dana jebi ga, nisam bio u BG-u. Vidio sam neki klip da neki lik klipovao da je kao baka prozivao njega ili tako nešto, uglavnom, pa sam vidio po komentarima da je pesma sranje, valjda. Vidjet ćemo šta se tu dešava, ja je nisam pogledao, iako piše ovdje da jesam. Tako da ljudi, vi bacite like, subscribe, podržite kanal, ajmo da doguramo do 10.000. Još nisam stigao ni do 1000, brate, ja tražim 10.000, jebi ga. Moramo da ciljamo na visoko, ljudi, znači idemo do 10.000 suba, a mi idemo u pesmu. Ajmo da vidimo. Spreman sam. Dobro, brate, za početak ono malo, šta je ovo? Ovo je Goldenito dok svršava, buraz. E da, ovo je ona likuša što je bilo na njegovom rođendanu, ako niste vidjeli taj klip, jebi ga, pravi klip gdje je slavio svoj rođendan i ona je bila tu i brate, muvali su se, ne znam šta su radili, mislim ona je bila onako normalna i sve, a on je samo dolazio i bacao neke fore, znači toliko neprijatno, brate, strašno ono. Stavio bi vam ovdje isječak klipa na koji mislim, ali ono neću da mi lupi strike ili nešto, možete da vidite sami. Ne znam da li su u vezi ili ne, pretpostavljam da ne, ali ajmo da vidimo. Ja to mogu da ti pružim da... A, Goldenito, brate, ne seri. Vidi ga, jebate. Te dignem da te spustim, da me učiš da te učim. Hoću s tobom da se družim. To je Goldi, vidi me zlatni automobil. Repujem u novoj garderobi, uživam u tvojoj lepoti. Repujem u novoj garderobi, dobro. Malo retardijan, aj dobro. Ti uvek prosim neke dobre forice. Au, Tvojoj lepoti, uvek prosim neke dobre forice. Ajmo dalje. U tvojoj knjizi glumim korice, voliš kad za tebe... U tvojoj knjizi glumim korice, znači, šta je rekao, brate, čekaj, koji kurac, šta je ovo bilo, moram pa mobil, repujem u novoj garderobi, uživam u tvojoj lepoti, uvek prosim neke dobre forice. U tvojoj knjizi glumim korice. Brate, daj, ko je pisao tekst, brate, ko je pisao tekst, znači, lyrics Nikola Vasović Vasa, brate, ko je taj lik uopšte? Ovo je lik? Da, dovoljno, neću ništa da kažem, brate, dovoljno, gle ga deda, jebote. Voliš kad za tebe neko bori se. Kako cringe, brate, gle ovo. Voliš kad za tebe neko bori se. Vjerojatno je to vlasnik ovog broda. Ili možda njen ćale ili deda njen ili... Ja se bojim da me koriste. 381 mi je pozivni. Noći uvek dolaze mi pozivi. Nisam čuo što su mi govorili. Uspjeh još nisu mi oprostili. Da, klasika, ko si mi, ono, uspeh, bla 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 i sve to. Dobro, mislim, razumem, realno, cimanje koje su njih dvojica uradili i dokle su stigli sa tim cimanjem, ono, svaka čast za to, ogroman respekt, ceni to baš jako, ali Boraz stalno to forsiraju, znači, stalno to forsiraju. Dobro, svaka čast ljudi što ste uspeli, ono, do jaja, brate, ali ne mora toliko da se spominje. Ajmo dalje. Kako vam se čini njeno pevanje? Napišite mi u komentarima, je ono, mid, bukvalno. Ja to mogu da ti pružim, da te dignem, da te spustim, da me učiš da... A kako je meni smešan Goldenito, brate, mislim ono, retardiran, brate, nekako, ne znam, ne mogu ga shvatim ozbiljno, nikad u životu. Da te učim, hoću s tobom da se družim. U autu, bas stres, Louis, Fendi, Kes, samo prestiž i Mercedes, sve drugo je bez veze, samo hit, jahta i mi. Molim te nemoj da pevaš, brate. Hit, Moguće da njemu niko nije rekao, Buraz, ovo je jako loše, samo oni trebaju da pevaš. Evo, bolje da mu otpeva oni debeli malo pre, ne znam da li zna da peva ili ne. Evo, bolje ovaj deda, brate. Gdje je deda? Evo ga, bolje deda da je pevao, 100% bi bolje otpevao nego Goldenito. Hit! Ko Ninja Kornjača je otpevao, Buraz. Daj mi, još bolje si, u pola 3. Ao, brate, koliko loše. A gledao se ono, brate, mislim ono, ne znam ko je likuša, da li je neka tiktokerka ili nešto, verovatno, nemam pojma, ne pratim iskreno. Lepo likuša, normalno, chill, šta ja znam, brate, whatever, i sam viš Goldenita, brate, pogledaj ga. Mislim, ljudi, jebi ga, svaka reakcija moja ispada da hejtam, ne hejt, mislim, jebi ga, šta vam kažem, ne mogu, brate, pogledaj čoveka, brate, ono,
381 mi je pozivni, noći uvek dolaze mi pozivi. Nisam čuo što su mi govorili, uspjeh još nisu mi oprostili. Želim život ko u drami, već iza stakla. Dobro, znači pola pesme se ono ponavlja ono konstantno, dobro. Ravnih meni treba jedan ravnik da me potroši ko znatnik. Ja to mogu da ti pružim, da te dignem, da te spustim, da me učiš, da te učim, hoću s tobom da se družim. Brate, koliko sranje pesma, mislim ono ništa specijalno, bukvalno. Mislim, lik se ono istimo da dođe do Hrvatske i da snimi sve ovo i to, respekt za trud i za cimanje i za ono potrošene pare i sve to, ali pesma kao pesma kurčina, bukvalno, ono. Nije sad pesma da ja dođem da je ishejtujem ono, da je baš loše onako, ja brate koje sranje, nego toliko je loše da je dosadna pesma, basic, ništa, nemam šta specijalno da kažem, brate. To je možda još gore nego da je mnogo loša pesma. Tako da, ne znam, po meni sranje, brate. Baš srančuga. Da vidimo šta kaže ljudi u komentarima za brata Goldija. Mnogo dobra pesmica za potapanje kupusa. Najjača pesma da nema drugih pesama, ovog bih slušao. User BV3, okej. Kako Mija pjeva, brate, najbolja pesma ikada. Dobro. Treba mi ratnik da me potroši ko zlatnik. Ujebote, pa to ima smisla, zar ne? Eren Jäger, ne, ja ne mogu čitam, brate. A gle ovog degenerika, cijel outfit 30 euro, dobro, brate, šta te boli kurac, koliko outfit košta, kako me nerviraju ti ljudi što pričaju tako o parama. Ko da je bitno, brate, šta ako neko nema da se oblači, da ima 5000 eura na sebi, šta ćemo ga prozivam, brate. Bukvalno, kakav skriven talent, neko ostane skriven, legit. Ništa, brate, to je to, ono, ljudi vidim da ga hejtu, ali nije ni onako veliki hejt, nego je bukvalno onako basic, ne znam, baš, ono, smart. Tako da ništa, ako vam se svidjela reakcija, ako vam se svidio ovaj klip, vi bacite subscribe, bacite like ljudi, a vidimo se u sljedećem klipu. Uživajte, poz.